Stvarno? A ovo mi je ne uopšte. Jeste vidi da ne? Pa ja vidim jer sam te vidio i sam. Ali super izgleda. Majke, ti vidi se da sam onako ono vidio. Ne, sveže. Gde sveže? Stala sam u sedam. Imaju za sve po nekim. Se vidi da nemam, a? Kako si bezobrazan, zašto si mi sad to rekao? Znači, stvarno. Majke mi rođene. Rado kako se rođene. Znači, ovo su vaši neki da ostati nešto. Vi? Pa znam. Šta je, znači kam prođe vagon. A dobro. Imaš Janju što znaš šta, kako god si u reality primis. Opet je u reality. Ti zavljala najviše poklona. Da. Neću nisu rekao. A, ovo su dobre patike. Znaš kako? Ovo je John, nenormalno. Znači, Žiža, sve ste poremetili, nešto imali smo problem. Ja. Jeste, otvorili sa tuđe poklone, znači, nismo znali ko je čije. Pa strašno je. Strašno je jer su to neko ali nije otvarala tuđe poklone. Nisam otvarala.